U 2020. godini 216 prijave nasilja, prijava žena od nasilja u porodici, 288 je bilo 2021. godine i do 22.11. podatak do ove godine, 22. jeste 245. Tako da, eto, poslednje tri godine ta brojka se kreće od 200 do 250. Ono što je bitno da kažem, da tim za koordinaciju u borbu protiv nasilja sastaje se dva puta mesečno. Mi imamo predstavnika iz centra, predstavnik policije i predstavnik tužilaštva. Tako da se svi aktuelni i svi visokorizični predmeti analiziraju i zajednički se pravi plan zaštite od nasilja. Primetno je da se najčešće javljaju žene koje su dugo u bračnoj zajednici. To znači da su godinama ćutale i da je nasilje postalo brutalno. Primetna su i veoma brutalna nasilja kod adolescenata, kod mladih parova. To su momak i devojka. Najčešće su pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Znači, tu su brutalna, izuzetno brutalna nasilja, ali ove mlade generacije i koje stupe u brak, posle godinu dve, ono što smo primetili, na prvi drugi šamar raskidaju bračnu zajednicu. Tu je kraj. Ne čekaju, ne popravljaju, ne trpe, ne ćute. One su glasne i na prvi šamar prijave. Teške su to priče jer su vrlo često u njih uključene i deca. Često se talas nasilja prekida na zahtev dece jer su vrlo edukovana u školama. No ima i slučajeva kada zaneme i zaposleni u centru koji rade 24 sata dnevno. Skoro je bio slučaj sa bebom od mesec dana. Verujte, uključuju se svi radnici centra. Uključena je direktorka koja je zajedno sa radnikom, vikend je bio, sa dežurnim radnikom, krenula zbog velikog rizika po zdravlje deteta. U roku od 15 minuta, mesto ruralno, vrlo dugo sa policijom smo putovali, za 15 minuta uključio se ceo tim, to je za svaku pohvalu. Molim vas, dozvolite mi da se ovom prilikom za taj slučaj zahvalim herojima Centra za socijalni rad. Oni su se telefonom uključili, jako je bio vikend, uključili svi. Jeste spasili pozivali, dete? Tako je, jesmo. I sam lekar je rekao, vi ste njemu dali drugi život. U sigurnoj kući trenutno boravi 7 žena i 7 deteta. Ovim ženama grad Vranje pruža podršku i nakon izlaska iz sigurne kuće.